kod mene se radi od 7 do 23, lično ostajem do 23, ne gasim 22.59, nego 23. Kad dođeš u situaciju da si sam sebi šef, ne možeš se ponašati tako, baš me briga, e, ja mogu, ja sam sad tamo. Ne, nego i to moraš da ispoštuješ kao da nisi sam sebi šef.